Samo znam kada će ga ono, ne da. Sudja, mogu bi mi tamo naći pa da se diva? Nema više. Sudja, ali sam vam prisutka, opet nema. Sad misliš zašto ja bio tam pol sata, nema više. Thank you.
se može širovati. Timski rad, nije pojedinačni. Četiri, žuriš, četiri.
bravo, super, bravo, čestitam. Tomo poraze ne potpisuje.